Osnovni cilj izgradnje gasovoda Niš-Sofija je povećanje snabdevanja Srbije prirodnim gasom. Ovim će se stvoriti i nove razvojne mogućnosti tržišta i opcije za čistiju životnu sredinu. Pošto se tiče gasovoda, mi već nekoliko godina, da kažem, unazad očekujemo taj gasovod. To je jedna stvarno dobra stvar i za Pirot. Ja očekujem da bude dobra stvar i za toplanu. Vi svi znate da smo polovinom januara mi i pre tog gasovoda prebacili energanu Senjak na komprimovani prirodni gas, tako da smo mi, ajde da kažem, možda među prvima u Pirotu videli te benefite gasa kao energenta. O tom potom, kad bude počeo da se radi gasovod, vidjet ćemo, treba dosta vremena da prođe da se taj gasovod izgradi, to će biti magistralni gasovod, a potom verovatno sledi i mreža unutar samog grada, pa ćemo vidjeti. Kompletna oprema u gradskoj toplani prilagođena je prelasku na ekološki čist energent. Merno-regulacijona stanica je dvostepenska, tako da mi apsolutno nikakvih problema nemamo. Kada bude bio stigao gas u Pirot, mi smo, odnosno gradska toplana Pirot je spremna da se odmah priključi na taj gasovod. Izgradnjom gasovoda će se postići i lak pristup gasu za građane i privredu Bele Palanke, Pirota i Dimitrovgrada, navodi se na sajtu Delegacije Evropske unije u Srbiji. Vrednost radova izgradnje je procenjena na oko 85 miliona evra, a donacija Evropske unije je 49,6 miliona evra.